Cenica sve religije osuđuju greh Dalile Dragojević, a nije preljuba takmičarka pete sezone Zadruge Dalila Dragojević. Često je bila na meti javnih kritika zbog svojih postupaka i izjava u popularnim TV formatima. Reality, zvezda prevarila je supruga Dejana Dragojevića pred milionskim auditorijumom sa reality, cimerom Filipom Carom. Afera joj, po svemu sudeći ništa dobro nije donela, te je nastavila sa javnim poniženjima. Društvene mreže, novine, portali, a i privatni razgovori gledalaca realitija prepuni su komentara na račun popularne zadrugarke. Međutim, pored svih navedenih grešaka ove takmičarke Zadruge 2 ispada na TV ekranima posebno joj se zameraju, a tiču se mrtvih ljudi. Dragojevićka zaprepastila je sve kada je pre 4 godine glumici Evi Ras rekla da se zapita zašto je sama bez naslednika i nosi crninu u svojoj 100. godini te na taj način izvređala Krunu Ras, pokojnu kćerku umetnice. Eva je svojevremeno za naš portal istakla da Dalili nikada neće oprostiti užasne reči, ona je moj neprijatelj. Ja sam bila u emisiji Upoznajte parove kada je ona blatila moju mrtvu ćerku i ja to njoj ne mogu da oprostim nikada. Ona sada, meni može da se udvara koliko hoće. Ona je gazila ožalošćenu majku zajedno sa pokojnom ćerkom. Ja joj želim svako dobro, ali ne želim o njoj da pričam, poručila je Eva tada. Još bizarniji događaj vezuje se za Dalilu Dragojević, ali i njenu majku Eminu Mujić, a o njima je progovorila 2017. godine u realitiju Parovi. Dalilina majka bila je opsednuta kupovinom robe kod Šanera, a njen neobičan hobi doveo je do toga da posmrtni ostaci nepoznate žene završe u njihovom porodičnom domu. Moja mama je bila luda za njima. Dolazili su kombijem ispred naše kuće i prvo su njoj dali da bira šta će da kupi. Tako su jednog dana doneli gomilu robe, a ona je besomučno kupovala. Rekli su joj da imaju prelepu vazu, koja čak nije ni otpakovana. Uzela ju je, a da nije ni proverila šta je u njoj. Uveče smo imali šta da vidimo. Iznenađenje je bilo užasno i kao u horor filmu. Ispred nas je bila urna sa pepelom pokojnice. Pisalo je ime, ali nije bila naša žena, prisećala se svojevremeno reality, takmičarka. Iako su razmišljali šta bi mogli da urade sa pepelom pokojnice, jedino rešenje je bilo da ga bace u kontejner. Baš je bilo strašno. Spaljena žena je bila u našoj dnevnoj sobi, bukvalno je tako kada realno sagledaš. Mama je poludela od straha i rešila da urnu baci u đubre, zajedno s kutijom u kojoj smo je kupili. Više nikada nije kupovala kod Šanera, ispričala je tada Dalila. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.